kako lepo. Pitam se gde smo. Verovatno je to naša hrana. Upravo si. Dobila sam jagode. Kako je zrela. Tako je, imala si sreće. Sad ja otvaram tanjir. Kakva lepa lizalica. Samo trenutak. Šta je to unutra? Liči na veliku boba švabu. Onda je bolje da ti prva počneš. U redu. Mogu li ja da probam? Nadam se da Ema neće ništa primetiti. Kako da neću? Vrati mi moju jagodu. Ne, hoću ja da je probam. Jau, ostala mi je samo peteljka. Tako ti je treba, Miranda. To su moje jagode i samo ću ih ja jesti. Kako lepo izgleda. Ipak ću uzeti malo. Ukusno. Zašto je moj tanjir prazan? Gde su sve jagode? Miranda, jesi to ti uradila? Ne laži. Morat ću da ti se osveti. Otvori usta. Ali neću to da jedem. Morat ćeš. Kako si žestoka, Ema. Uj, gadno je gledati. Oh, jesi li pojela sve do kraja? Ali tamo je bila boba švaba. O ne, potpuno sam zaboravila na nju. Mamice, u mojim je ustima. To je odvratno. Ispade da je živa. Užas. Boba švaba trči u mom pravcu. Šta da radim? Eto ti, eto ti. Rekla sam ti da se ne približavaš. Ema, pogodila si. Čudno, ali ovdje nema ništa. Ja, evo je. Zašto si je bacila? Baš će direktno na nas. To je to, nigde nema. Varaš se, buba švaba je na tvojoj glavi. O ne, samo ne ovo. Spasit ću te, Ema, drži se. Imam ogromnu papuču. Kako boli. Hvala ti, Miranda. Izgleda da moj plan nije uspeo. Wow, nova hrana. Ja otvaram prva. Šta? Mala veca šolica? Izgleda super. Ali šta ćeš raditi sa njom? Nešto ću smisliti, ali prvo ti skini poklopac. Koliko gumenih očiju, super! Jo, blago tebi. Pa, vreme da jedemo. Odakle početi? Počet ću od ovog oka. Šta to radiš, Ema? Prestani da se baviš glupostima. Ma daj, ne budi dosadna. Super, baš ukusno. Želim da nastavim. Na redu je drugo oko. Kako je mekano. Oduševljena sam. Sad me sigurno nećete zaustaviti. Hoćeš meni dati malo? Ne, ne. Neće ni meni biti dovoljno. Tako si smešna, Ema. Usta su ti napunjena očima. I to još nije kraj. Ups, izgleda da sam omašila. Pošto si završila, spremna sam da vidim šta je u moje vecešoli. Vidim dve lizalice. To je odlična vest. Miranda, bacala si mi omot pravo lice. Pazi! Vidim da je jako zauzeta svojom lizalicom. Super! Šta tu radiš, Ema? Ovo je moja lizalica. Samo sam htjela da je otvorim da bi mogla odmah da je pojedeš. Ne pokušavaj da me prevariš. Znam da lažeš. Zbog tebe sam zaboravila na vecešolju. Opa, šta je to? Ličina pucketeve bombone. Da, to jesu one. Moram odmah da umočim lizalicu u njih. Izgleda super. Sigurna sam da će biti ukusno. O da, slatka karamela i kiseli prah se odlično slažu. Neću stati dok ne pojedem sve do kraja. Ja moram ovo da probam. Šta? Opet ti, Ema? Da to radiš, Miranda? Prestani da me udaraš. Izvini, nisam htjela. Ne, dosadilo mi je to. Neću ti oprostiti. Gubitnica. Mogu li ja prva pogledati jelo? Hvala, znala sam da ti neće smetati. Voćna fanta, cool. Nikad takvu nisam probala. Otvori je brže. O ne, slomila sam nokat. Jadnica, daj da ti pomognem. Imam puno iskustva u otvaranju fante. Vidiš, uspela sam. Miriše baš lepo. I ja sam poželjela da probam. Kako da ne? Daj mi to, to je moja fanta. Miris je stvarno divan. Sigurna sam da je ukus još bolji. O da, sjajan je. Mogla bi i meni da častiš u znak zahvalnosti. Ali ako nećeš, sama ću dobiti ono što želim. Super,
baš osvežavajuće. Odakle je ovdje slamka? Ema, opet ti! Čudno, zašto se Fanta ne lije? O, Miranda, zdravo, kako si? Kako si me dosadila već? Nadam se da će mi Fanta pomoći da se smirim. Ups, izvinjavam se. Voli, menta mi je odletala pravo u lice. Prestani da se ljutiš, otvaraj tanjir. Ovdje nema tanjira, samo neko crveno dugme. Šta da radim sa njim? Ne znam, probaj da pritisneš. Šta se dešava? Ostavi! Radim sa hemijskim oružjem. Imam nešto za vas. Za mene? Ali ne treba mi ništa. Nažalost, niste pitani. Izvolite, dugme ću uzeti. Joj da, skoro sam zaboravio. Sad je ovdje zona pojačanog zračenja. Miranda, kako si? Jesi li dobro? Doviđenja. To su najkiselije bombone na svetu. Kakav užas. Nisam sigurna da ću moći da ih pojedem. Ne izgledaju strašno. Ma daj, pa to je cool. Moraš da doživiš nova osjećanja. Super. Izgleda da sam se džabe plašila. Hoćeš li me častiti? Žao mi je, ali želim pojesti sve. Joj, kako je kiselo. Ali sviđa mi se. Izgledaš nekako zbužvano, ali i bukvalno. U redu, ja ću probati. Moram da osjetim to na sebi. Stvarno je kiselo. Super. A gdje su mi nestale bombone? Miranda, rekla sam ti da ću ih sama pojesti. Vrati, ništa nije ostalo. Izvini, nisam mogla da odolim. Sad žalim zbog toga. Hitno mi treba pokriće. Baš je kiselo, ne mogu da dotrpim. Sakrila sam se na vreme. 1, 2, 3. Ti počinješ. Wow, pop candy i špric sa sirupom. Zadovoljna sam i imala sam sreće. Super, izgleda cool. Da vidimo šta je kod mene. Šta je to? Liči na mali kovčeg. To me plaši. Plašim se da zamislim šta je unutra. Hajde ja da počnem. Ne smijem ispustiti ni kap. To, uhvatila sam, super. To je slatki sirup. A sad ću otvoriti pop candy. Sigurno će mi se isto svidjeti. Kako lepo svetli, nevjerovatno. Ema, gledaj svoje posla. To je moja hrana, nećeš je dobiti. Joj, ustima mi je počeo vatromet. Super, osjećaj je mnogo dobar. Treba mi još bombona. Jau, cool. Baš neočekivan efekat. Pogledajmo. Mislim da je vreme da te ugasim, drži se Miranda. Nadam se da će sirup pomoći. Hvala puno, Ema. Stigla si na vreme. Sad je red na tebe. Bolje da me nisi podsjećala na to. Plašim se. Bojim se da otvorim kutiju. Ide dim iz nje. Što je to? Ne razumem ništa. Pogledaj bliže. Mislim da je to ljuti načas. Jao, jadna Ema, žao mi te. Kakva noćna mora. To je jako ljuto. Joj, gori mi jezik. Ali moraš pojesti sve, a ne samo liznuti. Izgleda da nemam izbora. Sad će nešto biti. Oh, požar, već gori. Pomozi mi, Miranda. O ne, samo ne to. Ne gledaj u mom pravcu. Zaustavi to, molim te. Preklinjem te. Vratila sam se. Bar neka dobra vest. Hej, Miranda, gdje si? Ovdje. Oborila si me. Ne izgledaš baš dobro. A ni ti. Hoćemo li početi? Ja ću biti prva. Oho, čokolada. Super. Ali što je sa njom? Kako da je pojedem? Sva se istopila. Ne zavidim ti. Smislila sam nešto. Znam kako da pojedem svoju čokoladu. Treba mi led i makaze. Prvo ću probati malo. Ukusno. Ako sipam tečnu čokoladu na led, stvrnuće se i moći ću da je pojedem. O, crtati čokoladu mi je baš zabavno. Ispalo je cool. Jedva čekam da probam. Jao, divno. Šta me gledaš? Hajde, jedi svoje jelo. Smrznuta čokolada. Ozbiljno. Sva je u ledu. E, tako je bolje, da vidimo.
Yummy. O, izgleda ukusno i miris je dobar. Mm? Jo, kao kaman je. Kako da je pojedem onda? Hajde bre, slomi se. Hajde. Okej, pokušat ću da je ližem kao sladoled. Ajoj, to će dugo trati. Dobro što sam ja dobila rastopljenu čokoladu. Mogu napraviti bilo koju figuricu od čokolade, a zatim je pojesti. Ovaj put ja ću biti prva. Ne, ja ću. U redu, hajde ti. Smrznuta vafla? Volim vafle naravno, ali ne smrznute. Kao kamen je. A šta ti imaš? Sad ćemo videti. Da, blago meni. Imam vruću mirisnu vaflu. Super. Jedva čekam da je pojedem. Jau, previše je vruća. Moja ruka kako peče. Marie, uzmi moju vaflu. Tako je mnogo bolje, hvala. Ali kako da pojedem svoju vaflu kad je tako vruća? Znam, ovo je da se ne isprljam. Ako budem jela nožem i viljuškom, neću opeći ruke. Sad ću da probam. Baš ukusno. Šta to radiš? Glupa smrznuta vafla. Hajde, slomi se već. Juhu. A možda ću je tako moći da pojedem? Ne, i dalje je čvrsta. Pa dobro, onda je neću uopšte jesti. Mija, pa nemoj biti tužna. Ne brini. Vidi, moje vafle će biti dovoljne za nas dve. Posluži se. Hoćemo zajedno pogledati? Hajde. Wow, topla čokolada sa marshmallowom. Obožavam je. Ali kod jedne od nas je hladna. Smislila sam, ja ću piti sa slamčicom. Ali zašto ne mogu da je stavim unutra? To, dakle, kod mene je vruće piće. Super. To nije fair. Moja čokolada je tako tvrda da je ne mogu ni popiti. Pa dobro, lizat ću je. To je ukusno. Liči na sladoled. A meni se posrećilo, dobila sam mekane i slatke marshmallowe. A čokolade? Joj, baš vruća. Zašto se smeješ? Šta da radim? Piću čokoladu u rukavicama. Onda moje ruke ništa neće osjetiti. Odlično. O, da, to je baš ukusno. A ti liži svoj led. Što si ti prva? Hajde zajedno. 3, 2, 1. Nudle. Super. Yummy. Cool. Čekaj, da li su moje nudle smrznute? Ne mogu čak ništa piće da izvadim. O, izvadila sam, ali ipak nije postalo bolje. Nemaš sreće, a ja ću sada lepo ručati. A rukujem štapićima kao pravi ninja. Probat ću. O, da. Jo, o ne, goru mi usta. Pazi, ne mogu više da izdržim. Znam kako da rastopim svoje rezance. Pomozi mi, Mija. Da, sad ću ja moći da probam svoje nudle. Postalo mi je lakše. Ove nudle su jako ljute. Hvala na pomoći. Sad ću konačno jesti. O, da, baš ukusno. Ups, potpuno sam zaboravila na manire, izvini. Hej, bitka prstima će odlučiti ko će biti prvi. Nećeš me pobediti. To ćemo još videti. Da, pobedila sam. Šta ima? Rastopljena lizalica? Šta? Kako da je jedem? Pa, dobro, a šta je kod tebe? Oho, kod mene je obična lizalica. Jedva čekam da je probam. Jo, lizalica mi se zalepila za jezik. Kako boli. Ali znam kako da zavitlavam Miju. Gde je moj rekvizit? Odlično. Jo, Mija, pomozi mi. Lizalica je tako hladna da mi se zalepila za jezik. Hajde, sad ću ti pomoći. Jo. Da, uspela sam. Što? Izgleda da sam preterala. Glupa šala. Bolje da se pobrinem za svoju lizalicu. O, smislila sam. Mogu naduvati balon od karamele. Super. Odlično mi ide. Ovaj balon je tako ukusan. A mogu li ja da probam? Naravno da ne.
Ko će biti prvi? Papir, kamen, makaze? Makaze, pobedila sam. Hej, gde ćeš? Ja sam prva. Pitam se šta je tamo. Nagjece, super. Jedva čekam da ih probam. Jo, kako su vruće. Tako je bolje. Baš ukusno. Oduševljena sam. Vreme da se pobrineš za svoje jelo, Mija. Okej. Smrznute nagjece? Kako ću ih jesti? Ne mogu čak ni da otvorim pakovanje. Daj da ti pomognem. A vidi. Ovako. Izvoli. Hvala, nisi trebala. Bolje da nisi otvarala to. Jau, o kamencu. Ne mogu da zagrizem. Imam ideju. Moram ih nekako zagrijeti. Imam peglu za kosu. Pitam se koliko treba čekati. Jao, šta se to osjeća? Gotovo. Uspelo je. Moje jelo je spremno. Ukusno. A reci da sam genije. Jedva čekam da vidim šta je tamo. O, vidi ko je to. Haha, ja ću prvo otvoriti. Pizza. To nije fair. Izvini, nisam mogla da odolim. Mnogo volim pizzu. Kako lepo izgleda. Prelepo. Hajde, sad je tvoj red. Okej, nisam sigurna da je kod mene nešto ukusno. Pizza, ali smrznute, da, znala sam. Dobro, probat ću je. Juj, moji zubi. Šta da radim sa njom? Kako jesti? Imam dobru ideju. Daj da ti pomogne malo. Tako je. Ugrizi. I žvači. Uspelo je. Hvala. Ups, izgleda da sam preterala. O ne, moj zub. Glupa pizza. Znam šta ti može podići raspoloženje. Uzmi pače. Samo ovaj put budi pažljiva. Kakva je to kutija kod Mije? I šta je unutra? Da, to je čak i bolje nego što sam mislila. Je li to ukras automobil? Prokletstvo izgleda zaista cool. Ovaj deo ide ovde. I naravno roze diskovi. Sad je hauba tako mekana. Svaka mi čast. Ceo auto će biti roze. O, pogledajte kakvu veliku mašnu imam. Stavit ću je ovde. Prava princeza mora također imati dugačke trepavice i lepe usne. I spalo je sjajno. Ma ona se šali. Moje auto ne sme biti gori. Tačno. Sad ću sve naručiti preko interneta. O, hvala vam. Odlično, sve stiglo. Počet ću od valjka i crne boje. Umačem ga u boju i idemo. Ceo auto će biti crn. O da, izgleda odlično. Diskovi sa lobanjama i nekoliko gusarskih zastava. Tako je, super. Stavit ću nekoliko lobanja i na haubu. I naravno, zavoj na oko. To je pravi gusarski auto. Odlično. Kakva lepa nijansa. Što? Šta si uradio sa svojim autom? Ponavljaš za mnom? Nije tačno. To je moj autorski dizajn. Jel tako? Sad ćeš ti meni videti. Evo mojih novih tepiha. Tako su mekani. Sad ću ukrasiti auto i unutra. Jao, kako slatko. Još treba uzeći uši. Stavit ću ih na volan. Kontrolna tabla također treba da bude meka. A za ručnu kočnicu i menjač imam ovakve futrole. Nekoliko šnala i roze kockice. Savršeno. Jel ti se sviđa, gospodine Jednorog? Ti ćeš biti ovde. O, kako sam lepo ukrasila pojas. Sad je moj auto savršen iz polja i unutra. Što? Je li to Mija ukrasila salon? Da, da. Jao, tačno, imam nešto u rancu. Gusarska zastava za zadnja sedišta. I za prednja isto.
A umjesto običnog volana ću imati pravi brodski volan. Mali gusarski brod za kontrolnu tablu i još malo lobanja. I na ogledalo isto. A evo mog prvog putnika. Šta ima, kosture? Znaš šta mi je rekla? Čekaj. Hej, Mike, ko ti je to u autu? Kostur, u pomoć! Jao, poverovala je. Baci kocku. Kakav užas! Jao, kakav smešan video. Sipao je Nutellu na nju. Cool, što? Ispraznila mi se baterija. Prokletstvo. Moram potražiti nešto u rancu. Da, to će mi trebati. Ovdje ću okačiti konopac. A na njega ću staviti tablet. O da, sad je to pravi bioskop. Hoćeš čips? Mada ne smeš. To je jako smešno. Imaš ovakvu sliku? O da, odlično izgledam u svom autu. Savršeno se slažemo. Jao, šta Mike radi tamo? Gleda video sa kostrom. Cool. Imam ideju. Moramo otići do prodavnice. Evo mog novog televizora. Sad ću ga staviti u gepek. Dođi ovamo, našla sam mesto za tebe. O da, savršeno. O, a sad treba napraviti mesto za gledanje. Ove vreće će biti taman. Ostaje samo da pozovem drugarice. Halo, dođite kod mene i ponesite kokice. Ćao, devojke, gledajte kako je smešno. Da, to je cool. Kakva je to buka? Šta rade tamo? Je li to gledaju film? Jao, neću odustati. Vreme je za vežbanje. Sad ću uključiti svog trenera. A sad moram raširiti prostirku za jogu. I idemo. 1, 2. I još jedan. O, devojke, čao. Hajde sa mnom. Yes. I 1, 2. I 1, 2. Tako je. Ponavljamo za trenerom. Šta se tamo dešava? Je li to vežbaju? Moram prestati jesti hamburgere. Kakva teška kutija. U njoj je sva moja sportska oprema. Stavit ću ovo u gepek. Da, i teg ide tamo. Tako je. Hej, momci. Zdravo. Šta ima? Hajmo na trening. Tako je, odlično. Svaka nam čast. Ne stajte. Jao, umorila sam se. Hej, zašto si stala? Nismo još završili. Gde to gledaš? Hello. Oh, izgleda da mi je namignuo. Ćao. Hej, Kate, šta ti je? Jao, kakvi momci. I kakvi mišići imaju. Hajmo po njih. Hajde. Ćao, devojke. Hej, gdje ćete? Eto, ostala sam sama. Jao, tako su teški. Devojke su ostavili Miju samu, to nije dobro. Hej, Mija, nemoj da plačeš. Hajde sa mnom, trenirat ćemo zajedno. Hajde. Pa, dobro. Odlično ti ide. Šta je Vita izmislila? Da li planira da ukrasi automobil? Napravit ću najmekši i najlepši auto na svetu. Sav roze. Da, čak i vrata. Biće prelepo. Super. Imam savršen auto. A niko nema takav. Zar nije lep? Jo. Pa, nema veze. Pokazat ću je njoj. Da, imam ideju. Ovo će mi sigurno trebati. Nikakve lepote. Evo vaša naručba. Baš brzo, hvala. Oho,
crna boja u spreju. Da, to mi treba. Sad ću pokazati ovoj devojci šta znači dobar auto. 3, 2, 1, gotovo. I još malo, ovo je najbolje auto u mom životu. Šta je sljedeće? Aha, treba zalepiti šiljci. Sada izgleda zastrašujuće. I na točkove također treba staviti. Savršeno. Što? Jel mi se čini? Wow, znači tako, jel da? U redu. Neće odustati tako lako. Spolja sam ukrasila, sad moram napraviti lepotu unutra automobila. Mnogo volim mekana sedišta. Sad ću dodati malo detalja. Dakle, roze futrola za volant savršeno odgovara. Jao, kako je mekana. Gotovo. Da, imam najslađi automobil. I naravno, kako bez tebe, druže? Divno. Dodat ću malo svetla. Stavit ću LED trak ovdje. Odličan rezultat, svaka mi čast. Alex sigurno neće imati dovoljno fantazije da me pobedi. O, šta je to? Da li je unutra napravila sve roze? Šta da radim? Aha, imam lanac. Moj volan će biti mnogo bolji. Jer će biti metalni, a ne mekani. Ostaje sačekati da se lepako suši. Da, savršeno. Ostalo je malo lepka, tako da ću dodati još nešto. Lobanje će izgledati baš moćno i opasno. Eto, jesam rekao. I još ovdje jednu lobanju. Šta još ima? A, privezak. Super, bravo za mene. I još jedan detalj. Sada moj volan izgleda zastrašujuće. Moje auto je najbolje. Nisam se ni trudio. Vidjet ćemo šta će Vite smisliti. To je super. Oh, što je to? Da li Alex ponovo kopira moje ideje? Da vidimo. Ukrasio je auto lobanjama? Jel mi zavidiš? Kako da ne? U mom autu ima dovoljno mjesta za sve. Čak i za mog omiljenog psa. Dobar dečko. Ponašaj se lepo. Vidi kakav auto imam. Ovdje ćeš spavati. Oh, kakav užas. Moja beba neće moći da spava na tvrdom. Naručit ću je mekani krevet. Oho, tako brzo. Mnogo ste mi pomogli, hvala. Sad ću sve uraditi. Imat ćeš najbolji krevetac. Tako je. Vidi kakva lepota. Pa, jel ti se sviđa? Vidim da jeste. Odmare ovdje. Svaka mi čast. Napravila sam odličan auto. Vreme je za cool selfie u cool automobilu. Da, baš sam lep. Više neće ostavljati stvari ovako. Uf, kakvo obezbeđenje. Dozvolite. Hajde, požuri. Pitam se šta je tamo. Novac. O ne, to je pas. Ogroman zli pas. Beži. Ko se to čuje? Šta se dešava? Nadam se da se ništa loše nije dogodilo. O ne, moja torba. Da, baš si dobar čuvar. Torba? Da, dobar dečko. Vita, izgleda da je to tvoje. O da, moja torbica, hvala. Nema na čemu. I ti, čuvaj moje stvari. Nadam se da se lopovi neće vratiti. Kakva dobra igrica. Ne mogu prestati da igram. O ne, baterija se ispraznila. Šta sad da radim? Da, znam. Bolje igrice na telefonu može biti samo igrice na konzoli. Čak i mama je odgovarajuće mjesto za to. Ostaje samo dodati TV. O, da, odlično. I konzolu stavit ću ovdje. Još mi trebaju vreće za sedenje.
Da, odlično, sad se može igrati. Idemo. Ogo, šta je to? Zdravo, brate. Zdravo. Pridruži se. Wow, kako zabavno, sviđa mi se. Kakva sam lepa. Šta se dešava? Da li to igraju igrice? Aha, zabavljaju se bez mene? U redu, pokazat ću vam kako se treba zabavljati. Stavit ću kutiju ovdje. Otvorit ću gepek. Stvari za žurku, savršeno. Zvučnik ovdje. I drugi ide pored. Tako je. I naravno, za pravu žurku je potrebna disko kugla. Što više svjetla, to je bolje. Zato će okačiti svugde rasvetu. Pa, to je to. Moja žurka je spremna. Savršno. A sad, muzika. Pogledajte kako se zabavljam. Pridružite se. Šta je to? O, cool. Hajmo tamo. Da, idemo i mi. O, ja. Došli su moji prijatelji. Hajde zajedno da se zabavljamo. Ali zašto se Alex ne zabavlja sa nama? Igra sam. To sam ja kriva. Moram da učinim nešto. Alex, hajde kod nas. Bit će zabavno. Baš lepo, ali imam bolju ideju. Hoćeš li odigrati jednom sa mnom? Da, naravno. Ali pazi, nikad ne gubim. Pokazat ću ti kako treba igrati. Ogo, ovo je stvarno zabavno. Hvala što si me pozvao. Nema na čemu. Uživajte u gledanju. Wow, kakva velika gomila popita. Čudno, mislim da je moj popit pokvaren. Ne mogu da pritisnem dugme. I šta ćeš da radiš? Prestani da mirišeš to. To nije jestivo. Grešite. Moj popit je napravljen od marmelade i jako je ukusan. Wow, blago tebi. Eto, ostalo još malo. Brzo sam završila. Šta gledate? Sada vi. Možda su moje igračke također jestive, ali previše su tvrde. Pa to je čokolada. Imala sam još više sreće nego što sam očekivala. Moja omiljena bela čokolada sa bombonama unutra. Ja, šteta što ja neću moći da probam. Upravo si, Phoebe. Neću nikome dati. Mija, celo lice ti je u farbi. A, pa šta, nema veze, to nije strašno. To je to, skoro sam čista. Ostao sam samo ja i to su divne vesti. Pitam se od čega su napravljene moje igračke. Ne liči ni na čokoladu, ni na marmeladu. Ha, to su prave igračke, super. Možemo da se igramo? Bože, to baš smiruje. Da, to mi sad sigurno neće smetati. Opa, čips. To su divne vesti. Ali zašto svako od nas ima samo jedno pakovanje? Ne znam. Mislim da svakako treba probati. Šta je tamo, Phoebe? Još ne znam. Čips ti je doleteo pravo u oko. Smešno. Ne vidim ništa smešno u tome. Mislila sam da je pakovanje prazno. Dobro je što ću moći bar malo da jedem. To je to. Završila sam. Pa, vreme je da vidim šta je u mojoj tegli. Nadam se da je tamo veća porcija. Ne mogu da verujem. Ovo pakovanje nema ni dna, ni čipseva. Deni, pogledaj sto. Evo ih. Kako ih nisam video? Mislim da je tu 10 komada. To je svakako bolje od jednog. Čestitamo. Šta ti je? Verovatno sam udahnuo začin. Kije mi se. Puh, dobro je. Sad mogu jesti. Jao, evo ga, opet počinje. Oduvao si čipsevi. Prokletstvo. Mija, ne ponavljaj moje greške. Veruj mi, ja tačno znam šta treba raditi s hranom. Oho, pogledajte koliko čipseva. Ne završavaju se. To sigurno ima stotinu. Blago meni. Mogu li probati malo? Naravno da ne. Ne približavaj se mojoj hrani. Ne treba mi vaša pomoć. Neverovatno. Kako je to sve stalo u tebe? Loše me poznajete.
O, izgleda da je se neko zagrcnuo. Moramo spasiti Miju. Samo trenutak, sad ću ti pomoći. Eto, izvoli. Hvala puno, ti si pravi prijatelj. Ali šta nije u redu sa ovom kolom? Zašto prska u sve strane? Kakav užas, sva sam mokra. Nemam pojma kako se to desilo. Wow, koliko KitKatova. Ne bih rekla da ih ima mnogo, samo 10, pa nije loše. A Phoebe ima samo jedan, gubitnica. Ali sigurno sam da je moj KitKat najukusniji. Pazi malo. Oh, kakav debeli sloj čokolade, to je sjajno. A najviše volim vafle u KitKatima. Svi smo u čokoladnim mrvama. Izvinite, slučajno sam. Setit ćemo ti se toga, ne brini. Neki drugi put, a sada Mija mora da pojede svoje čokolade. Da, mislim da je to odlična ideja. Ogo, kako si ih brzo i spretno otvorila, svaka čast. Ne, nego šta, omote mi ne trebaju, zanima me samo čokolada. Jao, viljuškom i nožem ih ne mogu iseći, onda mi ne trebaju. Jao, to je nešto nevjerovatno. Nećete me zaustaviti, ovo su najbolje čokoladice na svetu. Gde su ti dobri maniri, Mija? Ne prepoznajem te. Op, jedna čokoladica je pala. Uzmi je brzo, ne bih voleo da me povrediš. Ne plašiš se, džaba, Deni. Svako ko pokušava da mi ukrade hranu, treba da se plaši. Deni, dođi sebi, moraš pojesti 100 čokolada. Da, Fibi, upravo, počni. Ovo neće biti lako, treba nešto smisliti. Odlučio sam da napravim nešto veličanstveno. Tako nešto još nikad niste videli, garantujem vam. Oho, ovo zaista izgleda nevjerovatno. Treba će mi mrdivine da se popne na vrh. To je to. Bila je to posljednja slatka cigla. Nemojte ni tražiti da siđem ovdje, super. Nećeš, ne moraš. Nama je još bolje. Žao mi je, Deni, ali tvoja struktura je gotova. O ne, šta ste uradili? Tako sam se trudio. Nismo imali izbora. Morali smo da uradimo to zbog čokolade. Da, i ne žalimo ni zbog čega. Vredelo je. Kada ćemo još imati tako dobru priliku? Ovo se može baciti. Evo mene, jeste me poželjeli? Vrti me se u glavi. Dobro je da sam stavio kacigu. Baš si smješan. Konačno sam dobila najveću porciju. 100 žvaka odjednom. Koliko ste vi dobili? Jao, Deni ima samo jednu, to je smješno. Ne mislim tako. Meni uopšte nije smješno. Pogledajte, u pakovanju je nekoliko žvaka, to je odlično. Mija, izvini, nisam hteo da te pogodim. Pa, hajde da počnemo. Sad ću vam pokazati kako rade pravi ljubitelji žvaka. Bilo bi sjajno kad ne bi bacao smeće svuda. Pravo si zlopamtilo. Nisi morala da me tučeš. Šta ti radiš, Deni? To izgleda čudno. Ali vrlo zgodno. Par sekundi i već sam stavio sve žvake u usta. A sad pogledajte kakav balon ću da naduvam. Ogo, ti možeš raditi u cirkusu? Nadam se da je to kompliment. Ako je tako, hvala Mija. Bravo, bilo je super. Sad Mija. Wow, opet si sve odjednom otvorila. Super. Najbolje sam u tome. A još mogu vući žvake usta kao usisivač. Ogo, koliki balon. Mislim da je pravo vreme da ga probušim. Žao mi Mija, ali ne mogu da odolim. Bolje da se pokrijem. Šta si uradio, Deni? Ne vidim ništa. To je verovatno zbog žvake na licu. Izgleda da sa mnom nešto nije u redu. Samo si skinula obrve. Kakva noćna mora? Moram ih odmah vratiti. Ovo nije baš prijatno gledati. Baš me briga, ti si kriv. E, sad sam dobro. Pa, sad je moj red da razradim vilicu. Pazi, Phoebe, tako ćeš slomiti 100. Ups, malo sam preterala. Žurila sam da otvorim žvake, izvinite. Jel to imaš gumena usta? Kako u njima staje toliko hrane? Ma dajte, to nema ništa komplikovano.
Phoebe, gde ideš? Stani, stani, držim te. Danny, to je beskorisno. Ima preveliki balon. Ali moramo je spasiti. Postoji izlaz. Treba pucati iz pračke i probušiti balon. To nije loša ideja. Mislim da će uspjeti. Eto, promašio si. Daj ja da probam. Jesi li sigurna? A, moj balon je pukao. Uspeli smo, ali sada pada. Pokušat ću da je uhvatim. Eto, opet ti nije uspelo. Izvini, dao sam sve od sebe. Baš vam hvala. Wow, kako je lepo. Sviđa mi se ovdje. A evo naše čokoladne fontane. Da li ste spremni da se borite za nju? Upozoravam vas, neće biti lako. Morate staviti ruke iza leđa. Bravo, dobar početak. Merim vreme. Srećno svima. Prvo moram uzeti kompresor za farbu. Nije tako lako kao što sam mislila. Ali uspela sam. Sad mogu da crtam. Baš si spora kao puš. Mi smo već počeli. Nema veze, sad ću vas tići. Mislim da mi dobro ide. Da vidimo kako je Mia. Osnova je spremna, ali mi se uopšte ne sviđa. Nešto nije u redu. Znam, znam kako da napravim zaista lep crtež. Treba da iskoristim flomaster. Jeste li vidjeli kako sam profesionalno skinula poklopac? Odlična ideja, Mia. Takvim tempom ćeš me prestići. Šta je bilo? Što je Jennifer pala? Samo sam htjela da skinem poklopac sa svog flomastera. Eto, Mia je opet korak ispred mene. Kod nje ispada lepa fontana, šta da radim? Znam, pero će mi pomoći. O ne, sad ću da kinem. Pogledaj šta se desilo sa mojim crtežom. Sav je u boje. Jennifer, kako si mogla ovo da uradiš? Kate, čemu se smiješ? Eto ti. Mia, zašto si me poprskala bojom? E, ovo je stvarno smiješno. Ali ako poprskam i tvoj crtež, bit će još zabavnije. Jennifer, šta gledaš? Hoćeš i ti da dobiješ? Izgleda da je vreme isteklo. Baš ti se posrećilo. Pa, da vidimo šta imamo ovdje. Mia je pokvarila moj crtež. Znala sam da vam se neće svidjeti. Mislim da ni moj rad neće biti najbolji. Sve zbog Jennifer. Devojke, razočarali ste me, ovo je loše. Sigurna sam da će vam se svidjeti moj rad. Da budem iskrena, nemam veliki izbor. U redu, Jennifer, pobedila si. Uzmi fontanu. Sjajno! Kako je velika! Zavidite me, gubitnice. Odavno sam htjela da probam ovu čokoladu, a sad mi se san ostvario. Oh my god! Ne treba samo da sedimo i gledamo ovo. Moramo da joj ukrademo čokoladu. Hajde pre nego što sve samo popije. To je bila genijalna ideja, Mia. Ukusno. Hej, gdje je nestala sva moja čokolada? Odlučili smo malo da uzmemo. Ali to nije fair. Predstavljam vam vašu novu nagradu. Zar nije sladak? O da, pravi anđeo. Dođi ovamo, druže. Oho, kako je to iznenađenje? Nije valjda da ćemo morati da crtamo kakicu? Mia, kako si pametna, bravo. Napred. Pa da, ne izgleda baš dobro. Zaista ne želim da crtam nešto tako, ali pokušat ću. Drugih opcija nema. Osim toga, mislim da će biti lako. Jao, zaostajem. Treba nadoknaditi izgubljeno vreme. Mislim da je bolje crtati nogama nego ustima. Odakle dolazi ovaj sprat? Fuj, Mia! Odlično, već sam eliminisala jednog protivnika. Sad mogu početi da crtam. Moje šanse da ne dobijem tu gadu se povećavaju svake sekunde. Ostalo je još malo da se potrudim. Eto, mi je već crta, ja čak ni da uzmem flomaster ne mogu. To, konačno sam uspjela. Na korak sam do pobjede. Idemo. Ups, izgubila sam flomaster.
Treba mi baš ova boja. U redu, pokušat ću da potražim drugu njancu. Opet ne mogu da je uzmem. Kakva je ovo kazna? Mi je skoro završila. Vreme ističe. Stop. Gde su vaši radovi? O ne, ja ništa nisam uspela da uradim. A ja sam gotova. Možda će vam se ipak svidjeti? Ni nešto. Da vidimo šta drugi imaju. Ja sam se trudila. A vidi se, bravo mi ja. Koliko je sati? Izgleda da sam sve prespavala. Već se pokazuju radovi. Nema potrebe, sve razumem. Kate je izgubila. O ne, nisam ja kriva, bila sam u nesvesti zbog Mije. Ni valjda da moram sad ovo pojesti. Fuj, izgleda odvratno. Pokušat ću bar da liznem. Oho, slatko! To je čokoladni krem. Spremna sam ovo da jedem non-stop. Ukusno! Fuj, šta to radiš? Prestani! Ne možete da zamislite kako je ukusno. Povratit ću. Bolje da se okrenem. Možda hoćete da probate? Evo ga, još jedan lepotan. Kako je čupa. Divno. Sedi, bebo. Morat ćemo malo da sad čekamo da devojke rade svoje radove. Usput crtaćete pravo na licu. Samo napred. Čupa će biti moje, vidjet ćete. Stvoreni smo jedno za drugo. Mislim da će mi šminka mačke dobro stajati. Bela lopka je beskorisna, bolje da iskoristim plavu. Pogledajte kako je lepo. Upravo ono što je potrebno. A sada oči. Zaista ti sve lepo stoji. Nadam se da će crtež i na meni dobro stajati. Svejedno, nemate šanse da pobedite. Opustite se. Crtaću gledajući u ogledalo. Tako je mnogo lakše. Niko me ne može pobediti. Pa, većinu crteža sam uradila. Jennifer, kako si ti? Ne znam šta će ispasti, ali mi se sviđa proces. I meni. Šta? Jer koristiš ogledalo? To nije fair. Zašto si me gurnula, Mija? Vidi šta se dešava? Nered. Tačno. Moramo joj naučiti pameti da više ne krši pravila. Kate, naterala si nas to da uradimo. Izvini. Nemojte. Stani, Mija, molim te. Moj crtež se obrisao. Ali zašto? Na kraju krajeva uložila sam mnogo truda. Ali zato nikada više nećeš prekršavati pravila. Izgleda da je Mija već sigurna u svojoj pobjedi. Ne sviđa mi se to. Mija, mogu li da ti skrenem pažnju? Čini mi se da tvoj crtež ne izgleda baš dobro. Ali ne brini, ja ću ti pomoći. Sad ćemo to popraviti. Šta se dešava? Šta vi radite? Pa, kako izgledam sada? Bolje? Mnogo, tako je mnogo lepše. Vidim da su svi spremni. To je sjajno, jer je vreme upravo isteklo. Bebo, ne gledaj na ovu stranu, nema ništa dobro. A kod mene? Još gore. Stvarno? Ali Jennifer je sve ispravila. Prevarila si me. Ne razumem šta se kod vas dešava. Izgleda da nemam neki izbor. Jennifer je pobedila. Pa, idi kod nje. To, stala sam. Čupavac je moj. Dođi da te zagrlim. Joj, zašto mi se ovoliko... Kija! Izgleda da je Jennifer alergična na krvno. To je dobro. Možemo uzeti mače. Jao, loše mi je. Da, da, idi odmori. Oho, kako mnogo sosela. Već znate čime morate da crtate. Vreme je da vam pokažem šta tačno. Fuj, ogromna sirova riba. Mislim da niko ne želi da je dobije. Morat ćete da se potrudite da ne budete najgora. Sosovi su u vašem raspolaganju. Srećno vam! Spremna sam da se borim do posljednjeg. Nisi jedina, Mija. Šta se dešava? Jennifer, pogledaj ovamo. Bacaš smeće pravo meni u lice. Joj, izvini, nisam mislila da će tako da ispadne. To je nečuveno. Nadam se da mi niko od vas više neće smetati.
Vreme je da se zabavim svojom crtežom, da vidimo šta je ovdje. Kečap! Sjajani! Lepo leže na papir. Ipak ću ga iskoristiti. A meni se više sviđa žuta boja. Zaustavit ću se na njoj. Pogledajte kako je lepo. To je to. Inače, crtati sa njom je zadovoljstvo. Šteta što je sos tako brzo završio. Morat ću da izaberem drugi. Sens može. Malo drugačije nijansa, ali mi se sviđa. A u sredinu ću staviti kečap. Odlična kombinacija boje. Niko mi ne može reći da je ovo loše. Oho, kod mi je već završen crtež. Da, nije mi ostalo mnogo. Skoro kraj. Izgleda da zaustajem. Moram hitno nešto da smislim. Znam, crtat ću sa svim sosovim odjednom. Uštedeću vreme. Ali kako ukusno mirišu. Ne mogu da odolim, moram bar malo da probam. Sjajno, ne mogu da prestanem. Hoću još sosova. Probudio mi se apetit. Šta radiš, Jennifer? Kontroliši se, inače nećeš imati čime da crtaš. To je to, završila sam. O ne! Ostaci sosa su pali tačno na moj crtež. Prokletstvo! Ne želim da vas uznemiravam, ali vreme ističe. Potpuno sam zaboravila, to je to, stop. Ukusno! O ne, nisam ništa nacrtala. Kako sam mogla? Gotova sam. Mihima, sjajan crtež. Pa, definitivno sam izgubila. Mada, još nije kraj. Izvinite, ali sosovi su se prosuli po mom crtežu. Dok niko ne vidi, moram brzo da zamenim crteže. Da vidimo šta drugi imaju. Evo i moje ribe. Zar nije lepa? Jeste, slažem se. Kako vam se sviđa moj crtež? To je čist list. Nemoguće. Namestili su mi. Jennifer je zamenila naše crteže. To se ne može dokazati. Dakle, morat ćeš da jedeš ribu, Mia. Prijetno. Loše mi od mirisa. Užasno smrdi. Ništa ne može da se uradi. Moraš je pojesti. Imam sjajan plan. Šta ako spremim ribu? Mislim da će tada biti mnogo ukusnija. Ispostavilo se da nije tako lako koristiti vatru. Tako je. Žao mi je, Jennifer, slučajno sam. Ali da budem iskrena, dobila si ono što si zaslužila. U redu, hajde da ispržemo moju ribu. Kakva ukusna korica. Rado ću probati ovo jelo. Oho, i ja bih ga probala. Kasno je. Uradili ste sve da ja dobijem ribu. Kako je nežna. Super!